I svi manje više mi kažu istu stvar, ne? Ne, imamo mi jednu poslovicu, našu, pita ga za Stošića, jel tako snimka? Ovoga. Ali ne pita ga za Stošića, nego pita ga za Džeko Dijamante. Ne? I sad, kao recimo, znaš ono, kad se govori o Marinu Mijajloviću kao Google osobi, ne mislim svi neke Google osobe, onda je to Džeko Dijamante. Osoba nešto što zapravo je onako tvoj talisman, ajmo tako reći, nekakav slogan koji te zapravo proslavio. Daj, molim te, evo, u najsitnije detalje o toj zgodi. Kako opet, je došlo do toga? Opet ćemo. A moramo počnemo sa Zagreba. Može. A zazvrdu ću zbog Zagreba. To sam pričao i mojim zagrebačkoj braći, sinoć. Znači, vidi foru. Kad sam bio klinac, na radiju je bio komentator Ivo Tomić. Sjećam ga se. On mi je bio omiljen. Broj 2, Mladen Delić. On mi je bio omiljen na televiziji. Broj 3, koji je čovjek koji najlepše pisao u istoriji novinarstva, zove se Zvonimir Magdić. Amigo. Ono, pokojni, nažalost, nisam ga nikad stigao upoznati, ali njegova knjiga 11 veličanstveni stoji, ono, postiću ti sliku, na počasnom mjestu. Ima sam. To čovjek naš. I sad ti to kad povežeš... Pazi, imao sam ju, nekome ju nije vratio. Pa, ne mogu ti dati, ne. Da ću ti nešto drugo. Da ću ti dresovku Beograda. E, može. E, ali pazi, ali potpisan. Ma, sad kad smo u trećoj ligi. Ajde. U svakom slučaju, znaš, ono, taj neki ono izraz i sve to. Međutim, onda prođe neko vreme, ali šta se dešava sad tu? Ja počinjem kao klinac da čitam mnogo knjiga, da gledam mnogo filmova, da čitam sve te ljude. I znaš, sve to nešto se tebi ono kupi u glavi, ali na neki način to utiče na tvoju kreativnost. Ti počinješ da pričaš kod ti ljudi. E, recimo, znaš, ono, kao Ivo Tomić komentariše utakmicu 82. godine, Danska Jugoslavija, Jugoslavija Danska, 2-1 bilo. Ovaj Jugoslavije kaže, jao, naš golman Delija Pantelija za Iliju, Pantelić bolan iz Radničkog iz Niša. Što je branio, a kaže za Jerolimova sinski alkar, ono, zamisli majstora, ili kao Jerolimovo odatle. Ali, znaš, ono, ti to slušaš kao klinac i vjerovatno to tebi ulazi Mlinka, Ekspresni Jovin, Crna strela, Mitar, Mrkela. Imaš tu poznati komentator, ali ovo mene vuče. Onda čak naleti na jednom portalu na intervju Mladena Delića, gde je vrlo interesantno oko Mladena Delića, gde on imao veliku opoziciju. To ljudi mogu da izguglaju i da pročitaju intervjue, gde isto kod Delića bilo obožavanje, a Boga mi kao kritike što je on. Toliko emotivno, što mene naravno nije već tad zanimalo, jer me čovjek odgovarao, znaš. I valjda se to sublimiralo ono, kod mene. I onda sam ja počeo radim, znači 2006. prenosa utakmica. Nakon prve su mi rekli da trebam da bude malo glasniji, što sam ja očigledno baš poslušao. Normalno je da prvi put moraš da imaš tremu, mislim, ono, da skontaš kako sve to ide i da skontaš da imaš 38 minuta vremena da pričaš, znaš, ono. Ja sam inače imao problem da meni rođeni otac nije mogao na početku da skonta sve zato što nije bio naviknut na informacije. I onda kad sam mu došao, ja normalno, on rekao, da, jao, šta to mene briga kao što ovom pasu depresiji, kao u stvari što je ovaj u depresiji, a pas mu nije stigao iz Budimpešte. Pa ja kažem, ćale, znaš šta, malo pojačaj, ono, radio, ono, malo se uključio celu priču, ono, navikao se ti pričaju celog života da je neka kiša, znaš, i tu neke glupe floskule. I onda sam se ja normalno opustio i to je krenulo dalje svojim tokom, pa onda dalje krenulo, jel, to sve sa Bosnom. I nikad nisam ništa planirao, čovječ. A meni je ta utakmica u Genku bila normalna sa neizbežnim Senadom koji mi, ono, ko što imaš primeti, ono, stvarno, ono, i duhovni, ono, lojalan sam, jer je mnogo učinio za mene, a ja njemu to vraćam kad god mogu, jer imamo taj pravi odnos. Vidiš koliko je taj Velež povezan sa nama, mi smo otišli u Genk. Veruj mi da sam ja 15 minuta pred utakmicu nisam mogao grlo da otvorim, jer sam imao tu lošu mafaku da sam se prehladio. A mi smo tad uveli običaj, Senad i ja, da putujemo kombijem na gostovanje i da zamišljamo kako ćemo da pravimo emisije. Znači, od tada ljudi mogu prvi put da vide da ja pravim reportaže gde odem. Znači, pravim reportaže, edukujem ljude, slikam, ne znam, ono, bivše fudbalere, predstavljam tu državu, kolike su cene hleba, crkve, džamije, katedrale, vojnike, policiju. Znaš, ono, radiš.
radiš, a utakmica dođe kao glazura. I meni se to grlo otvorilo 10 minuta pre tu utakmicu i sve ostalo je posle bio san. Ja nisam ne znao šta se dogodilo. Nisam znao, nisam bio svestan. Znam da smo pobedili 4-2 sa Ćirom, da smo i razbili kao da je sve to bilo super i da nakon toga su ono svi počeli da pričaju o meni. Ni toga nisam bio svestan, a sam bio svestan sledeće stvari, da sam tad poslednji put u životu čitao komentare, onda kad sam video da se jedan od najznačajnijih golova u istoriji Bosne i Hercegovine, najlepši i najboljeg igrača, naravno, koji se zove Edin Džeko, pretvorio u političku trijadu nepismeni ljudi koji samo znaju da potenciraju koje su nacije, a nisu pročitali dve knjige u životu i odgledali jedan film. Onda sam rekao, Maki, joj, šta tebe čeka u budućnosti, ali nema povratka. Senad mi je nakon te noći rekao, dobrodošao ovde gore da mnogo puše, neće biti lako, ali kao što mi je Leonardo Pietra je rekao jutros, mora se ostati svoje.